Здравствуйте, наши! Доброе утро! О, ваше лепое утро! Нема солнца, а у кратким рукавима и возимо бициклиаду за Петрину. Лепо утро. Да. Мы идем полако према тргу Снаца за едним господом, который нас вчера звала да долази в Замрет. И најавили се да долази в Замрет već у 20 месяца, па никак не могла наći времена. Ali eto, sad je našla i konačno dolazi u Zagreb. Da. Ali eto, nažalost, svojicom okolnosti nema gdje ostat, pa mora isti da niđe cestu. Da. Ovoga, neće iz Splita, gospođa. Jeste. Ovoga, i to. Idemo za zacijom naći, idemo na kavu. Malo pošmrljavi po prošetati. Da. I možemo se vratiti doma, onda počinjemo pakirati kutije, to je robicu u kutije i to ćete vidjeti isto. Danas mi neće 25. Nekih 8 i nešto sati. No. To je to. Eto, ljudi, šta drugo reći, baš... Mi da li danas je dan ukratko, a dalje ćete sve vidjeti. No. Baš sam si ja sa suprugom pričali smo, imali smo temu ko u Hrvatskom sabru. Koliko nam je ljudi u životu oko kuće pomagala, tu je naša kuma, pa Dora, pa svi ti. I sad kad malo vrtimo film i zlažimo Lego kockice, eto, pa moj ujak, prije kojih tjedan danas smo bili kod njega na ručku i na druženju. A eto, ti svi silni dugovi, kuća ova dole se zabarikadirala i to je u jednu ruku i bolje. Ne čujemo. Sad će od 1.6. imati jedan vježena. Tako je. I onda će početi vježiti. Da. Znači, sad je dobila gradsko komunalno, onda će dobiti strujicu, onda će dobiti... Struju i sama traža, tako da se za to ne može buniti. To je samo htjela da se razdvoji sad, to je njegov bio za prije. I to će se i napraviti. Da. Mi ćemo našu uru od vina, nažalost ne mogu staru povući, jer ću morati... Neku... Ali bolje ti u jednu ruku. Onda znaš da imaš novu instalaciju u kući i da se šta dešava da ne smije doći do požara, ali kažem, to ti je samo da svaku ruku bolje, a kažem. Šta je bilo, ljube? Dobro. Pa čuj, moraš ti pustiti brisače i onu vodu za staklo, znaš. I onda ćemo to tako, eto. Eto, malo po malo ćemo razdvojiti sve režije i ne moramo se više niko što se mene tiče vidjeti. I onda možemo i sad zaključati i otići negdje na dva mjesta. A onda ćemo se ih javno odreći. Da ih ne znamo. Da nam u rodu nikom je. Ali kad gledaš, ona tebi niti njezine kćeri uopće nisu niko i ništa. Kćeri da, jer su u Jakove. Je, samo kaj ti to znači kad si ti za njega brisani prostor. Pa vidiš kak ti se i njegova mala ponaša prema nama. Eto vidiš. Pa kakva god da jesi, moraš imat neku odgovornost. Neku vrste kulture. Samo kaj? Šta je ona jedan put bila pa rekla da ne ona zaposlila, je ona ne zaposlila, ne mala nego... Ona stara. Ma! Ona se zaposlila. Ona me zaposlila. Ona se tu malo previše kiti tuđim penijem. A nije me ona zaposlila, neka je dobro zaposlila. Ma ona se zaposlila. Ona, da. Ona sebi umišlja da je nešto u životu napravila, a na kraju nije ništa. Ona nije u stanju jedan običan stan. Obnoviti. Tu je već 3 godine. Pa dobro, nećemo sad o tome, evo. Ne, pa samo kažem, ali... Ona se voli kitice. Još će reći
kak je ona obnovila tvoj stan. Koliko je čudno. Samo nažalost, na moju veliku sreću, mi imamo videe koje možete slobodno pogledati. Tu radi sam i sam svoj majstor. A u projektu su sudjelovali moja supruga i njezin suprug. Gdje ona sve? I tako. Eto ide građevinska mafija na trg. Daj šuti. Kaj? Idemo po štićenu osobu. Da, baš. Da. Idemo po štićenu osobu. Sad ćemo je štititi. Od sunca, vjetra i lišća. Biće ono, haca! Da. Da, tako da on. To je tako. Nema tu. Znate da, ljudi dragi, da je jutarnja šetnja najljepša šetnja. Da. Samo čisti zrak. Užvalo, da je ponedjeljak danas, pa... Danas je ponedjeljak. Pa je sad malo... Danas je pp. 9 sati, ja mislim da je. Danas je pp. I tako. Ali je takva mužva nastala sad. Opet. I opet. Njufra, kaj to niče. Nisam ja njufra. Jesi? Nisam. Nisam. Jesi. Njufra, kaj te hoće? Nisam ja njufra. Jesi, njufra. Ti si onaj iz Štrumpova, kak se zove? A, sad ne mogu sjetiti onog lika. Ti si Zeko mrkva. Ne. Zeko Petrović. Ne, nisam. Ti imaš od traga nešto. Nemam. Ne. Samo tvoj repek je zavezan. Ti... Da. Ti... Ležurka Ljašić. Tvoj repek je zavezan. Aha. Da. Tako da. Tako. Sad imamo panel i sad snimamo sve i svašta. Sad se snima u velikom ciklusu. Da, da. Evo ljudi. Viš kak je dobar retrovizor, vidi ga. Ideš. Retrovizor. Joj, evo još malo pa smo došli do naših plavaca. Dao Bog da naiđe onaj njemački tramvaj, da se mi malo provozamo u njemu. Da mi vidimo šta je to gradonačelnik kupio. Mislim da je kupio saunu na kotačima. Da je kupio. Evo ljudi, promet iza nas. I to je to. Eto, kom.
Mislim da je tramvaj. Ljudjaki, mi se vidimo. Eto, dragi naši, mi je današnji dan prvog dijela zatvaramo. Da, bili smo sa Goginom, prijateljicom, eto imao sam prilike i upoznati. Vidjet ćete sliku između ova dva videa. Šta reći, sad idemo lagano do Konzuma kupiti još neke stvarčice. A onda nas vode puteve kuće, kavica, ručkić neki, i onda krećemo sa drugim jačim videom, a to se zove pakiranje robice. Pa ćemo danas, ne vjerujem da ćemo nositi, ali sutra da pače, sutra ćemo se mi riješiti robe i tako, eto. A malo ćemo vam reći kratak razgovora. Malo smo pričali o našem stanju u kući i ona to... Ona o sebi pričala, o svom... Da. Eto tako. Svoje obitelji i tako. Da. I tako prošlo vrijeme. Eto, šta drugo reći? Bila, da, bila nam je... Da sljedeći video, šerajte, lajkajte. I pitajte što god hoćete, tu smo. I to je to. A do tada je pozdrav i vidimo se u današnjem videu, pakiranje, robice, pozdrav.